Marko Janjušević i Janjuš za kraj emisije Danas u toku dana Radio Amnezija dobio je pitanje od Lepog Miće, a bilo je u vezi odnosa s Majom Marinković. Podsetimo, u ranim jutarnjim satima Janjuš je završio kod Maje u krevetu, a o njihovom poljupcu koji se desio u garderoberu i dalje ne žele da govore. Iako postoji snimak na YouTube-u, pa su i dobili pitanje gledaoca, da objasne šta su radili u garderoberu. Zašto braniš Maju? Glasilo je pitanje. Zato što sam najbolji ovde sa njom i branit ću od svih ološa ovde. I neka nađu novog voditelja za emisiju u petak. Neću da radim sa Karićem više, rekao je Janjuš. Janjuš je odlučio da više ne želi da vodi emisiju petkom sa Stefanom Karićem, verovatno zbog reči koje je uputio prethodno kada je gostovao u emisiji.